Gde god da idete, vidjet ćete da su ljudi umorni. Stres svakodnevnog života ispunjava ljude. Osmislili smo subotnu sofu da predstavimo ljudima ideju da mogu da se odmore svake sedmice. Naše dve posljednje avanture su bile u Marble Arch-u i Soho u Londonu. Pogledajte kako je subotna sofa prihvaćena među ljudima. Sherian Hamida, zdravo. Čime se bavite u životu? Ja sam u Marincima. Da li ste umorni? Da, jesam. Ne znam, pešačila sam zaista puno. U koliko sati ste počeli sa poslom? Počeo sam u 3. Od svakodnevne šetnje se umorite. Posmatranje vesti me zamara. Umorna sam od slušanja ljudi koji govore da su umorni, a koji ne čine ništa da poboljšaju svoje stanje, nego se samo žale. Dosta sam pešačio, a pešačenje me zamara. Rekli ste da ste psihički umorni. Zbog čega? Zbog svega što se nagomilalo. Stvari koje vidite, koje čujete, mirise koje osjećate kad ste u Afganistanu i Iraku. A vi? Šta je ono što vas čini umornim? Sve prisutno zlo u ovom svijetu. Sada tražim novi posao jer ne mogu više ovo da radim. Nemam više snage. Ponekad samo posmatranje vesti me zamori. Često dolazim do ideje da ne želim više da slušam i gledam. Zamislite kada biste mogli da otrgnete iz svojeg života svake sedmice period vremena od 24 časa. Recimo od zalaska sunca u petak uveče do zalaska sunca u subotu uveče. I da se za to vreme odmarate. To zvuči neverovatno. To zvuči kao san. Zaista? Da. Potreban mi je takav dan. To izgleda kao neki moj mali lični svet. Potreban vam je dan u kome možete da ne razmišljate ni o čemu. Samo da se opustite i da imate vreme da se osvežite, napunite baterije za naredno vreme. I to je dan u kome uzimamo vreme da se setimo da nismo dizajnirani kao aparati da radimo i guramo napred. Mislim da je to zaista sjajno. To je vreme koje možete da posvetite bilo kome, bez obzira na vreme ili novac. Ako vam to pruža zadovoljstvo, onda je to zaista sjajno. Želim da vas izazovem da razmislite danas, da u toku naredne sedmice, bez obzira čime se bavite, odvojite neko kvalitetno vreme za vas i vašu porodicu, da se svi zajedno odmorite. Zaista sam vam zahvalan što ste došli da sednete na našu subotnu sofu. Zaista nam je drago što ste mogli da čujete za biblijski subotni odmor. Nadam se da ćete imati mogućnosti i prilike da sami otkrivate. Iskreno se nadam, zaista se nadam tome. Možete da vidite da ljudi čeznu za subotnim odmorom i ne znajući za biblijsku subotu. Subotna sofa je samo jedan od mnogobrojnih načina na koji možete da svedočite ljudima oko sebe. Na koji način ćete vi izneti ljudima radosnu vest o Isusovoj ljubavi?